Dnevni list Alo proslavio je 9. rođendan glamuroznom zabavom, a među zvanicama su bili brojni političari, umetnici, estradne zvezde i sportisti. Među prvima na zabavu je stigla pevačica Radana Manojlović bez dečka Harisa Berkovića. Gde ti je dečko? Sad više nema tajni, nemoj više da me mađaš, lažiš. Kako? Imate romantičnu večer posle? Novi duet zaljubljenog para Pusti noći neka bole posle samo jednog dana broji skoro milion pregleda na sajtu YouTube. I to je jedino o čemu je zgodna četarežanka želela da priča. A onda je umjesto svog novog hita zapevala Dina Dvornika i to baš numeru Zašto praviš slona od mene. Ako Rada već nije htjela da kaže gdje joj je jača polovina, u pomoć smo pozvali jednog od najuspešnijih novinara kada je o show biznisu reč, Ivana Vukovića, i dobili informaciju gdje je Haris. Sa švalerkom, rekao mi je malo pre. Zabavi je prisustvovala i Seka Aleksić i njen suprug Veljko Filikić. Odevena u bundu, dizajnerke Nede Bavić otkrila nam je da mora da se čuva od zime, jer doji sine Jakova, koga je prvi put pokazala u današnjem izdanju magazina Story i ekskluzivnim intervjuom otkrila sve čari majčinstva i rekla nam da podržava majke koje doje na javnom mjestu. Hladno je, ja sam majka koja doji svoju bebu, nema mi zadržavaš. Dojenje na javnom mjestu, znači da ili ne? Naravno da da. Da. Ja ne znam ko to brani, ja brani to nekom? Pa u svetu je bilo neke akcije. Ma ajde, molim te. A kad je hladno? Dojite svoju bebu kad god je gladna, pa gde god. Razgovor je nakratko prekinut dolaskom Milice Todorović. Kako da se sačuva od ove tolike zvezdane prašine koje ju je obuzela? E, kako si bre tako, nas voli se čovjek, ješ da lupi? Da, znaš što mi je rekao? Nosiš bunde. Evo ga lično snimati. Pa kažem, hladno je, ja sam majka koja doji. Sačekaj malo, da ne mi ide padoš u nas. Ajde, čekam, bravo. Sad će vam za čas mene da otkrću. Seka je za Milicinu novu numeru i spot Cure privode imala brojne komplimente. O, onom, onom kostim, ono ludila. A si su jeba čekali da se skinu? E, znaš što sam rekarku? Vidi, Micu, više devojče. Haris više ne mora skupljati iz novina dodatke da bi video tvoju glavu. E, ne mora više. Prvo što je lepa, zgodena, mlada, pa kad će ako ne sad? Nema nazad, nema. A onda je naišao Dragan Marković Palma i intervju je otišao u drugom smeru. Dobro večer, poštovanje. Dobro večer, skure prirode. Kako si ispolirao, gospodin Palma? Pa nije, čovjek je rekao dobro večer, pa šta sad treba staviti? Znate kako bi Maja Nikolić to rekla? Maja Nikolić bi rekla, šipnuću ti porukicu, on prođi i ne vidi. Mi se izvinjavamo svim dragim gledocima. Ja idem da dojim svoje dete. Svetlana, kaži kod svog deteta. Hvala vam najljepše. Reci ja, reci ja, reci ja. Više od najpoznatijeg Jagodinca i odlaske Seke, Milicu je potresao susret sa drugom iz detinjstva, koji ju je ignorisao. Ja, Srđan Malitin. Ja, koliko ti? Neće da ga snimaju. Uplaši se. To mi je drugi skrušac, ali stvarno, a obrazila se Srđane, ili tako? Obrazila se. Okreni se. Srki, dođi prvo, obrazila se. Vidi ga Srđan, to je od moje komšnice Lolita i od komšije Miška. Pevačica grupe Kolonija Indira bila je raspoložena za pevanje. Čak i kada smo joj postavili pitanje da li su tačni medijski napisi da ima brata tramvestita u Americi, nastavila je da nam odgovara pesmu. Ljubi čudo, slezbine i zore, volje čudo, noći se ne zagore. Sa tobom vatra se pretvara u led. Pred kamerom ekskluziva i zbog svečanosti koje su prisustvovale poznate ličnosti, trudile su se da izgledaju što bolje, a mnogi od njih zasjenila je Jelena Kostov, koja je u 7. mesecu trudnoće. Čekaj da se nabezi. Zajlik, majke ti daj ocenu od minus 1 do minus 5. Ovo je vrtuški stanik, čovječ, ovo je vrtuški stanik. Samo šuti, samo šuti.
Nakon priloga u kojem joj je dao nadimak Tasona najbolji druga Anastasija Ražnatović, dao je i nama zanimljive predloge za saradnju. Nikad bi mene pitao, ekskluziv bi bio najgledane. Ja kad bi odgovarao šta znam, bio bi najgledane. Vaterpolista Nikola Rađan posjetio je Srbiju na kratko pre povratka u klub Oradea u Rumuniji i otkrio nam kako se prilagodio novom timu. Trudio sam se da ovo vreme iskoristim za što pre i što bolje vratimo formu. Očekuje me bukvalno još posljednjih 10 dana pre nego što krenem da igram, krenem da trenam sa ekipom i onda u februara krećem da igram za klub. I na kraju, zajedno sa urednicom zabavnog sadržaja listova Alo i Blic Aleksandrom Veljković i PR-om prve televizije Slađanom Polnović smo zaključili da je saradnja sa tabloidima i tekako moguća. Ti si dokaz za to, vidiš da su svi ovdje. Vidiš da su svi ovdje. No, ti si dokaz da može. Uđem u klub, pa žurka počne. Kada je na neku proslavu pozvana Ceca Ražnatović, zabava ne počinje dok ona ne dođe. Svako me hoće, ali sam zabranjeno voć. Što se mene tiče, a i kako sam saznala, počela je odavno. Ti sad, da li bih bila u krevetu ili van kreveta, to je već malo diskutabilno, ali generalno ne volim taj noćni gradski život, to me ne privlači. Znači, kažu, malo si u posljednje vreme promenila ritam, ranije ležeš, a nisi gledala do kasno noć. Nikola, privatne stvari ne moraš da zloupotrebljavaš za TV emisije. To nije lepo. Pred novu godinu snimit će spotove za dve nove numere u Toxic produkciji. Meni se ujeda. Dva. Samo da prvi još snimim, znaš. Kada ste te prvi sutra odluče za koje pesme ili? Pa kada završim ovaj prvi deo turneje, znači 17. decembra, kad završimo koncert u Cirihu, posle toga bi trebalo da otputujemo i da uradimo spot za Anđeo si dečko drugog reda. Šta radi naša najveća zvezda? U stvari Anđeo drugog reda. Anđeo dečko si drugog reda. A didu, didu, didu le, zbogom je prijatno, sve što tebi sviđa se, meni je odvratno. Na rođendan list Alo došla je bez ćerke Anastasije, koja je ovih dana tema medija zbog raskida sa košarkašem Milošem Teodosićem. Anastasija se povodom toga ni jedne sekunde nije oglasila, niti bilo ko od nas. Tako da ta tema je zatvorena definitivno. Niko ne želi da priča o tome i nikako da shvate da niko ne želi da priča o tome. A sada ovo što ljudi čitaju, moraju verovatno nečemu da čitaju, pa eto, prepustili su se neki bujnoj mašti pa pišu sve i svašta definitivno. Otkrila nam je i gde će biti u najluđoj noći. Nisam kod kuće. A da, ideš prijateljima. Idem na svadbu. Idem na svadbu, Dana Karić se udaje, 31. i od porodice Karić, mi smo porodično pozvani, gosti smo, idemo na svadbu. U Rusiji svadba? Ne, u Beogradu. U Beogradu? Da. Svadba 31. Da. Hoćeš pevati ili mislim to nešto? Ja idem kao prijatelj, ne kao pevač. Idem sama, nema šta. Pohvalili smo i styling, ali iz ugla modnih lajka. Kakva gužva, kakvo je to ludilo. Ovo je neka kravica. Evo sam dobila od mog fana u Beču. Kako je bilo u Beču? Prelepo, šta da ti kažem, 5000 ljudi u Beču, to je impozantna cifra, za mene ogroman motiv, nagrada, šta da ti kažem, presrećna sam. Putujem za Holandiju u subotu, nadam se divnom koncertu. Nikog ne znam, a sve znam, kako je to kad si sam. Ceca ovih dana blista kao da je ponovo zaljubljena. Ma nemoj. Znači, ljudi su isključivo nasmijani i raspoloženi kad su zadnji. Da li da se vratim, sve me nervira. Pomeri se, bar da prođem ja. U romantičnom ambijentu jedne beogradske vile folk zvezda Dragana Mirković ekranizovala je dva nova spota i fotografisala se za novi CD. Mene je transformacija nešto drugo. Za mene transformacija sigurno nije sami izgled pevača. Transformacija je u smislu napredovati, biti u trendu, transformacija napredovati, učiti, naučiti nešto novo, pa samim tim kad nešto novo uradiš,
ti, to je automatski neka vrsta prave transformacije, a ne menjati sad, ne znam, neku, ne znam kakvu šminku ili ne ličiti na sebe kao što i sam kažeš, tako da meni to ili ono kad kažu imidž, kao koji ti je novi imidž za ploču. Imidž je nešto više od same garderobe. Deo scenografije podsjetio nas je na njene stare spotove u kojima je glavni rekvizit cveće. Ovo nije moja ideja bila, nego Mirkova, tako da to je njegova ideja. Mirko! Pazi Mirkove. Prijavljujem da je tvoja ideja ovaj cvetni zid i tako, da. Cveće je vremenom zamenila skupim četvorotočkašima u spotovima, a novo video ostvarenje je sublimacija jednog i drugog uz neizbežni kvalitet vokal po kojem je diva prepoznatljiva. Veruje mi se zbog mog glasa. Ja to donesem tako i jednostavno ta tuga u glasu njih uveri. Nebitno što oni znaju da ja spadam u one vesele i srećne žene, ali opet kažem, ne treba to da se vezuje za nas, pevače, nego prava pesma, dobra pesma, emotivna, jednostavno prija svakome. Ima novu stiliskinju i čitav tim koji se bavi njenim izgledom, pa na setu sve deluje besprekorno, kao na snimanju njenog filma Slatko od snova. Znači ja sam umutna. Kroz 32 godine provedene na javnoj sceni, Dragana Mirković je prošla razne vizuelne transformacije, ali i sarađivala sa kolegama upečatljivog stilskog izraza poput Željka Šašića, sa kojim je snimila duetsku pesmu Oči pune tuge. Kažem, Željko je mnogo dobar dečko, kao ono kad kažu dečko iz kraja. I imali smo jedno divno prijateljstvo, naravno kasnije su nam se potpuno životi razdvojili, što je sasvim prirodno. Ali meni je najbitnije što ja, kad su moje kolege u pitanju, imam samo lepe uspomene. Prije joj što je kvalitet pojedinih kolega prepoznala kada su oni počinjali svoje karijere. Otkrila je pokojnog Nina Rešića. Sa mnom je krenuo. I od starta... Ne, baš lično ja. Znači, ja sam njega čula i dopalo mi se kako peva i prosto sam osjetila da on može biti zvezda. Onda sam ga upoznala sa Rakom i onda je naravno čovek i on bio svestan da Nino može biti velika zvezda, što se pokazalo da je istina. I prema sopstvenom svedočenju, Jelena Karleuša je finansirala njen prvi CD. Ma ja da budem iskrena, ja nju prvi put kad sam vidjela na TV-u, ja sam rekla da će ona biti zvezda. Ali verujte mi, imam ljude koji su tada bili prisutni i koji su me čak možda i čudno pogledali, ali ja sam znala da će ona biti velika zvezda. Jelena i Dragana su danas izuzetno dobre prijateljice i jedna drugu hvale u stilu Ja tebi Vojvodo, ti meni Serdare. No, stvarno žena je nešto drugačije i nešto posebno za naše prostore i kao što vidite, nju prate svetski mediji i svetski portali, što je, ja mislim, najveći pokazatelj i najveći kompliment kad je ona u pitanju. A kako izgleda drugačija i nova Dragana Mirković, vidjet ćete u prilogu sa snimanja njenog drugog spota sljedeće nedelje u ekskluzivu. Tom prilikom zavirit ćemo i u njen garderobu. Kada je Mina Jahović sandal upriliči zabavu u Beogradu i novinari i fotografi se bez ustručavanja opuštaju pred kamerama. Mina je zvezdetina za ove kakve su ove naši. Svojim sinoćnim izgledom demantovala je svoju davnošnju izjavu. Sve u životu ima svoje prednosti i mane, isto tako i lepota. Lepota je, kako da kažem, curse, kao da je kletva za, u principu, žene, u smislu da postoje mnogi ljudi koji vas ne vole, koji vam šalju negativnu energiju. U isto vrijeme otvara mnoga vrata,
nažalost danas se mnoge stvari gledaju po lepoti i otvaraju zaista mnoga vrata, ali ja mislim da lepota ko žene je petak i subota, a dobrota celog života. Dobrota ili lepota? Hvala ti puno Nikola, hvala ti. Ti to gledaš malo lepšim očima jer si mi privatno isto ovako volimo. Ali dobro, svaki glumac, svaki pevač, svaki maneken i bilo koliko se bavi ovim poslom ispred kamera zna koji moj profil lepši, tako da nemoj samo mene da izvlačiš. Pijane su noći po tvoje oči. Otkrila nam je, ili možda ipak nije, gde će nastupiti za novu godinu. Nova godina u Budvi, još evo nisam to objavila. A onda je saopštila i zvaničnu najavu. Ove godine, pravo da vam kažem, nisam imala nameru da radim, ali su bili spremni da me ubede na to. Tako da Saznali smo i da će neke svoje iznošene stvari prodavati na aukciji. Da, one koji prvi kupe ulaznice, skupi pokloni. Skupi pokloni? Tako, CD, odnosno ne. Da li postoje ulaznice? Teško je nosila Emina. Ne. Ne. To će ići na aukciju. Zapalit ću srce i jako je moje. Na Crnogorskom primorju će za novu godinu nastupiti njena drugarica Dragana Mirković. Dragana je moja duša, tako da kažem. Ja tako nazivam... Pesmu napisala. Samo još Jelenu Tomašević, mislim, tog estradnog djela života. Dragana je divna. Zapalit ćete se srce po ovih pesmu. Da, jeste. Zapalit ćemo Budvu i zapalit ćemo Petrovac. Tamo ćete, ja mislim, biti Jelena Tomašević i Željko Joksimović, ako ćemo se imati u prilike da se družimo. Da. A možda dođeš ti, ko zna. Ako ti ne bude dosadno ovde. Eminini sinovi, Jaman i Javuz, izuzetno su popularni na društvenim mrežama, a stariji sin pop zvezde će se možda oprobati i u pevačkim vodama. Imaju oni te neke fan, imaju par nekih fanova koji stvarno pomno prate. Ja mislim da Jaman nikada neće Jaman je dete koje je definitivno predodređen za neku vrstu javnog posla. Za muziku ne znam koliko je talentovan, ali za glumu sigurno, ali ne želi. A vidjet ćemo za malog Javuska kako on, kako će se on. On će biti naučnik, da vam kažem. Malo dolepšamo kader još. Ti me zezvaš, ja? Bob Diva nezapostavljeni biznis u sferi kozmetike. Ja i Mina će sada imati jedan fenomenal produkt koji će biti sprej za noge, dekolte i ruke. To si mi već objasnila, nemoj ponovo. Da, to će biti fenomenalno. A gde će porodica Sandal zimovati posle nove godine? Pa Mustafa je uvek za Kruševele, jer se tamo osjećam najbolje. Ja sam ove godine više za recimo možda neku Italiju, vidjet ćemo šta će biti, ali ove godine sigurno neću propustiti ni Kopaonik koji mi je zastao, što se kaže, ostao još kad sam bila dete. Slomljena sraste kost, možeš da hodaš bos. Pronašli smo i njenu i kost Amela Ćurića iz duetske pesme. Dali su mi neku kost, jesi video? To je nešto bilo za garderobu, dali su mi kost, tako da to mora da bude neki simbol. Uskoro će publici predstaviti još jednu duetsku pesmu. Drugi duet ti neću reći, ali ću ti prvo reći. Sa pevačicom će u Budvu najverovatnije doputovati njen suprug Mustafa Sandal, koji nikada ne zakazuje novogodišnje koncerte. Među članovima Amadeus benda zavladao je virus, koji se velikom brzinom preneo i na one koji su već godinama verni njihovoj muzici. Na sreću, reč je o novoj pesmi ove grupe. Zarazili smo sami sebe, iskreno da budem ovako, ja sam se zarazio. Pesma jeste zarazna, što je vrlo bitno i zato i nosi naziv virusa. Ima neke, pomenje se virus u pesmi. Centralna tema i ovoga puta je žena. I to s razlogom. Zato što ste dušmanke, zato. Pijete nam krv. Ali se ne može razumjeti.
Veruju da će ova numera postati veliki hit, jer za samo 5 dana od objavljivanja ima više stotina hiljada pregleda na sajtu YouTube.